auf Platz 2 Werder Bremen geht mit 1:0 in Führung. Auf Platz 1 erhöhen wir den Torschuss gegen 2:0 mit der Nummer 9. Pa, bila je naporna utakmica, dali smo ta dva rana gola, tako da bilo je mnogo lakše da se igra posle. Napravili smo te glupe dve greške, dva penala, ali eto, ništa. Bio na visi. Jeste, treći nisam mogao, ali dobro, ne vezi. Pa jeste i nije, šta. To je već neka sreća, ali imam sreće izgleda. Pa to sam ja mislio ovih dana da kad bi bilo još duže dva dana bi možda mogli da osvojimo, ali nema veze šta, idemo dalje. Pa odlično, lepe utiske, pošto lepo je bila organizacija, tereni su bili lepi i bilo je pogodno vreme za igru, sam juče padala kiša, ali dobro, sve u svemu bilo je dobro. Pa bilo je super, dali smo dva gola rano, posle je bilo lakše da se igra, napravili dve glupe greške, dva penala. Tu je zaslužan Bončić koji je odbranio ta dva penala, ali posle nekako izdržali do kraja. Zato u prvom programu uspjeli ste namiknuti svoj ritam. Šta je to falilo ovih dana da tako krenete prvo vreme? Tako, imali smo igru na početku. Teško je bilo da nam se uzme lopta, ali koliko smo mogli, trudili smo se. Drugo poluvreme je tu i tamo manje više. Pritisli su nas dosta, ali uspjeli smo se odbranimo do kraja. Pa dobro, ne znam sad krenuli smo olako, došli smo da osvojimo turnir, ali nije bilo savršen početak. Poslije smo tu i tamo uspjeli malo da se nametnemo bolje, ali tu smo gdje smo, šta da radimo, idemo dalje. Najteže mi je bilo protiv Salzburga, protiv ekipe Salzburga. Pa bilo je super, ekipe su stvarno jake, baš mi se svidjelo, ovo je veliko iskustvo za mene. Tako da sve je super bilo.